Pozdrav svima i dobrodošli u novi klip, dakle kao što vidite, dakle danas ćemo da igramo Camp Mechar Simulator, dakle nastavit ćemo dalje tako da naravno kao što nastavit ćemo da popravimo ovo ne znam kako da nazovem travu to, tako da idemo u akciju. Tako da, evo ušli smo, sad moramo da ga, koliko vidim moramo da ga prefarbamo, moramo ovo sve. Ali da mi zamerite što igrica crashuje. Mislim da ću morati se... Nadam se da ću uspjeti da dovedem sve u redu na njemu. Daj Bože. Ovo odnosno šta čekam, ajde da ga... Ajde, znam što sam načela kako sad do ovo... Ajde jebem tu mozak. Možda ga transportujem u drugu. Ništa se ga na drugu da izlazi. Dobro. Dobro, gledao sam našao kako. Pošto drugo nisam igrao u igricu, ali... Dobro. A moramo da pronađemo sve delove. Dobro, jodimo. Ajde, vidim da će biti lako. Da skinemo i zadnje. Ali naravno tako da trudit ću se malo da... I točku ćemo morati da zamenimo, tako da... Ja sumnjam da... Čekaj, može ovo da skine? Super, i ovdje imamo. Ne znam što dobro da kažem u ovome, ali... Ovdje ništa ne valja. Vidi, ovdje ništa ne valja, ovdje je sve trulo i zarođalo. Aha, imam sad pristup, to je dobro. Moramo sve točko da skinemo. Šta da skinu ću sada sve... Skinu ću sada sve točkove, koliko god mogu naravno, tako da... To je super. Ovaj posle ćemo vidjeti to, ali zato što je... Možda da skinem još ova točkova. A možda ću da ga preparam u neku boju. Da, preparat ću ga u neku boju. Dobro, ništa. Ali sad idemo na ovo. To ćemo posle samo da ga... To ćemo prednji deo, pa onda ćemo zadnji deo da završimo. Tako da, idemo u akciju. Sad znam što mi se i baterija prazni je. Poteže. Ajde, za 15 minuta ću opet. Ajde, za 20 da završimo ovaj klip. Ja, brate, treba da probam... Ja, bote, čekaj, sad da vidim gdje se treba... Da vidim da opet treba da ga... Sad možda nađemo šrafove gdje da se treba... Da? Da vidim. Ovo je za uspuh, koliko sam ja upućen. Dakle, moram prvo da skinem ovaj uspuh. Da ću morati da promijenim i uspuh. Gledaj, koliko god tražiš ovdje vreme, tražiš ovo. Ajde, skinut ću i ovo, pa onda ću završimo krenuti. Aha, i ovo pumpa za ulje, možda skinem. Evo vidim još.
još negdje zeleno. Dođola. Dođola. To je sad. Sad da vidim, sad da nađem, znači kako da se... Evo ga. Sad evo sve će se isto s time i onda... Ne znam što da radim posle, ali dobro. Pazi. Ovo je malo komplikovana igrica, ali šta da radim, malo se navikavate i tako da. Ima jedna igrica isto ovako građanska, isto tako da i nju ćemo da snimimo, zove se Truck Simulator i nju ćemo snimiti. Pa sad, ne znam, ali možda ću da editujem da vidim koliko sam edit. Pa sad ovako... Bukvalno ne znam, ali... Ovo je bolje da live streamujem, nego... Bolje sam ovo radio live stream, nego... Da, bolje da sam tu. Bolje da se bacim neku partiju tetu, neku partiju, ne znam, CSGO ili Call of Duty. Ne znam, ako nađem u pranoci još neku Call of Duty, ja vam s njim bez problema. Ako ne, onda ću možda ti da ga naručim da... Ej, čekaj, ima i ovdje. A koliko je zarađalo, vrate, nema... Ne može... Ovdje baš se dobro vidi koliko je zarađalo, ne može za... A u realno je da može da se da odvrnete ovaj šraf u realno. Ovakvu situaciju. A ovo za mehaničara u realnosti je veoma ekstremna situacija. Vidite, malo mi igrica crashuje, ima malo problema, tako da moramo da nađemo i odgovorići sitne. Zato što jer... Tako da... Pokušao sam malo da je smanjim, tako dalje. Dobro? Ej, čekaj, našao sam. Opet? Bravo. Aj, žedan sam, brate, sad se našao da je užedan. Koker. Ne znam, ovo je sada... Još se nastavit ćemo ovo u sljedećem klipu, tako da vidim da mi se baterija će mi se ispresni, tako da... Naravno, to bi bilo to naravno za ovaj klip. Obavezno bacite like i naravno subscribe se ako ste novi na kanalu, tako da i šerujte obavezno, to mi puno znači, tako da vidimo se. Pozdrav! Till it shatters through the ocean. I wanna make shockwaves. I wanna make shock.